možeš da isteraš to svoje kada imaš te neistomišljenike koji te ubeđuju suprotno? Pa, Darko, da ti kažem, nisam nešto preterano bila onako nervozna u zadruzi. Ja sam potpuno svesna da ne možemo svi biti istomišljenici. Ja imam dragi ljudi u spoljnom svetu i u svom okruženju koje jako volim, a nisam istomišljenik sa njima. Prema tome, njihovo mišljenje, ja opet ponavljam, ne može da promenim moje mišljenje o njima. To što nismo istomišljenici ne znači da ih ja ne volim. Dakle, to je samo različito mišljenje. Kako god vi to gledali, kako god vi to shvatali, ja stvarno... Svako sa svoje tačke gledište. Tako je, to mislim. Diplomatski, uvek. Jedini koji je mogao da me iznervira u zadruzi, u Beloj kući, to je bio Marko Marković. U više navrata sam onako pokušala da mu nekako skrenem do znanja da jednostavno treba na glasni način da kaže, da iznese to što misli, jer smatram da je imao bolje i nekako pravilnije i validnije mišljenje od drugih, ali on to i tekako mudro držao za sebe, tako da eto, to je jedina osoba koja je meni mogla onako malo to biti sa nje da poremeti. Zove nas neko da čujemo i ko. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Ja sam u programu, Darko, vi ste? Ja sam u programu ste. Samo momena da upišam televizor. E, super, ajde. E, ovde Spomenka i Šapca. Spomenka i Šapca? Da. Dobrodošli. Eto, ja pratim vas, pratim, reko neći da zovem, ne mogu da... I sad kad je bilo već pred... Hajde reko da pokušam. I Suga vas dobijem. Eto. E, ništa, samo da vas pozdravim. Vi ste stvarno najdivniji. Sad ćete mi se smijati. Ja sam jedna gospođa malo starija, 63 godine, ali ja da sam mlađa, vi bi bili moj tip. Stvarno? Lepo. Ne samo psihički, nego i fizički. I fizički, pa normalno. Da, meni se smije čerka mama, kaže ti posle se zaljubljuješ ove mlade. Pa šta ima veze, to je za ljude. Pa evo i Žana počela se zaljubljuje ove mlade. Da. I ja imala mlađeg momka. Da. Malo vas slabo čujem, ali dobro. Dobro, je važno da komuniciramo, da se čujemo. Jeste. Veliki pozdrav i za publiku, i za vaše gošće. Prelepe su. Hvala. Posebno mi je Žana preslatka. Ja sam nju gledala i ranije. Ja ne znam šta je ona radila. Ona se žena sve mlađa i sve lepša. Hvala vam. Samo ovako toliko slatka, samo ovako da štipaš za obraze. Da, hvala vam puno. Jeste. Nemam nikad, eto da vas pozdrav, naravno što pitam. Samo bih Miljanu pitala nešto u vezi, ja ne... Jao, to njeno prezime Ćurčić. Da. Nije mi jasno, ta Ana je stvarno vrlo čudna i kontradiktorna žena. Naprimer, kad je ono Miljana kao nešto sa Zvezdanom tamo, devojka igrala bez veze, razgovorila, oj, sad naslonila se, nisam, sam ko to gleda. Bez veze nisam. Bez veze, naravno. Ona napravi čitav cirkus, a Maja ušla u krevet sa bivši muž i ona super s njom. Jeste. Jeste, gospođo, pa ja sam to isto iskomentarisala, baš sam to i rekla da je negde, kako je Ana reagovala na tu situaciju, pritom je to bila situacija gde ja stvarno pričam sa Zvezdanom o njoj i kako me je posle toga napala, pa je krenula da me vređa i svašta nešto. A kad je se desilo sa Majom, one su se vređale, govorile su jedna drugoj k, Maja njoj devarala muža, bla, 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 onda posle toga je spremala poklon za rođendan. Onda sam rekla, što ja nisam dobila poklon za rođendan. Miljana, što se mene tiče, ja sam vas pratila, niste sad nešto bili zapaženi od ovih čudnih priča, ali ste bili okej, totalno okej. Ja to pozdravljam. Niste imali nikakve, što kaže, ružne neke scene i to. Tako je. Super žena, isto jedna divna žena. Narod, što mi je drago, ja isto imam dečerke, dobro, moje su već velike, ja imam i unuke, i udate su i to sve, ali mi je drago to što se ogradilo u svom ponašanju prema svom partneru zbog čerke. I to je baš divno. Dok recimo ove druge, na primjer Miljana pa ova mala Anita, uopšte i one imaju decu. To nešto ne bude, valjda su mlade. Otkud znam. E, samo bi htela ništa naročito da još prokomentarišem Maju. Niko je večeras, niko je.
Niko je ne pomenuo. To je osobenju, pratim stvarno ono s početka. Čak u početku mi je bila i zanimljiva ono s Miljanom, ona Vanga, kad je prošla i one prve zadruge. Ali ona se meni toliko smuta. Ona je tako jedna bolesna osoba. Iskreno, ja mislim da umjesto što ide na te operacije, nemam protiv njih ništa, ali ona lično bi trebala da odvoji malo i za psihijatra. To je lično moje mišlje. Ono stvarno nije normalno. Toliko zamišlja da je neka kraljica, toliko se ima da se umeša. Kako vi reagujete kada ona kaže moje dno je na tronu? To je, baš sam sad preodarstvo, ja to ne razumem, mislim to reći. Kako vi shvatate to? Ja ne razumijem, ja sam obraća žena, gimnaziju sam završila, završila sam. Ostalo mi samo par ispita na farmaciji. Absolvent sam, ali dobro, hvala Bogu, posle mi je ćerka završila. Ali ja to ne razumijem, mislim... A iskreno da kažem, ko je i od Gaji? Onaj tak isto ga gledam, da on čovjek isto ni baš čita. Eto, inače, halo? Tu smo, tu smo. A moj favorit jeste bila Aleksandra, pa i car. Aleksandra mi je mnogo se i promenila, ali pre ona meni. Mislim da je ona dobra devojka u principu. I baš onako jedna dobrica i... Nekako su mnogo osuli po njoj, te Bujana, šta koga briga, pa Mina isto ispriča šta je radila, pa šta. Mislim, bez veze, devojka prelepa, to je njen život. Pa imala je težak život, morala je da se snalazi, mislim, okej, okay, mogu... Sada ti kažem, ja kod nje strašno cenim, nije baš... sve to nije, što kaže, za bezvezano je to u svoju porodicu, a druga stvar, ko zna koliko je tu istina i šta je ono u stvari, bezvezano. Na kraju to nije ni bitno, bitno je ponašanje. Ona je meni super, car mi isto bio favorit, bez obzira što on ima ono svoje bezveze nekad ponašanje, nekad vrlo često, ali on toliko je nekad smešan i on toliko mene zasmeo. Toliko ima neki, baš ovaj što kaže. Koga očima niste mogli da vidite osim Maje? Na prvom mestu Maju. A šta kažete za slađu porcelinu? Ne, slađa mi je okej, malo je pritupa to, mislim, stoji, to smo videli. Kad njoj kaže, ja to bih sinoć ili preksinoć gledao da liči na onu iz Adamsa, onaj crtač, ono Adamsa. Dobro. A ona, ja baš ću se raspitati ko je dole, mislim, to neko lepo. I tako ima ona svoji, ali nisu. Zola mi isto super. Miljana me je nervirala. Baš ovu zadnju sezonu, iskreno, rečeno se pojede. Ali dobro, i ona, što kaže, devojka ima šifru i to sve. Pa niko ovako posebno, Maja me najviše nervira. Eto, to ću da vam kažem otvoreno. Posebno taj sukob sa Aleksandrom koji je baš bez veze. A šta mislite o toj njenoj sadašnjoj vezi sa Bilalom? Neki zadrugari dele to mišljenje da po svaku cenu pokušava da predstavi da je ona srećena u toj ljubavi samo da bi parirala Aleksandra i Filipu. S druge strane, Maja kaže da to stvarno nije tako, nego da je lepo. Nije, ja mislim da ona hvata zadnji voz. Ona devojka ima godina. Pa kako zadnji voz u 20 nekoj godini? Koje je 20 i nekoj? Pa Maja ima, ja mislim, blizu 30. Nema, Maja mlađa od mene dve godine, imam 29, ona ima 27. Ha, veliko razlika. Pa dobro, ali nema... Pa vi znate mlađe od nje. Isto ja kažem, ona meni ništa posebno, ni ona meni nešto nije lepa. Skoro mi presimpatičnija bila, bi videla sam i bez šminke, mislim, tu kilo šminke. Ova žena ih gleda 15 godina, 20 mlađe od nje. A zašto onda žena stalno zadrži nosila one naočare? Žena je lepa žena. Nema tu. Ja znam ju i od ranije i sve. Mislim, stvarno ovaj. A to što se tiče... Još dok je samobancem držala ovniju. Rekao sam ona... To me polupala celo. Ne znam više šta radi. To im tako da... A bila li on, mislim, da to... Da bi se malo, eto, pokazao kao nešto. Da. Mada posle onih izjava oko televizija, ne verujem da će njega više iko zvati u tu zadrugu. Šta zna? A Zvezdan tek, on je prskov totalno. Meni nije jasno. Ja sam iz te generacije kad je Moka Slavnih igrao. Jedan divan sportist. Ovaj Bože. Nešto.
Šta mislite, hoće li ostati ova ljubavna veza Filipa i Aleksandre? Pa ne mogu da prognoziram i to se ja bi volela da ostane. Dobro. Filip mi je malo čudan. Što se tiče Aleksandre, ja mislim, znate šta, jedino ako zaista kako vi, ako ostane trudna, ja mislim da hoće. Pošto je najavljuju neke trudnoće ovi po horoskopu te u avgustu, te ako se stvarno desi, mislim da će dete Filipa smiriti. Da on može da bude porodičan, ali kad bude imao pravu porodicu. Da. Pa dobro, vidjet ćemo da li će se ta predviđanja astrologa ostvariti ili šta će se zbiti sa tom emotivnom vezom Filipa i Aleksandre. Vereni su, ona je sada kod njega tamo u Crikvenici, koliko vidim, i naš paparaco sa Pinkeresa ih je uhvatio. To ste verovatno možda i videli pre nekoliko dana na moru. Da. Njih dvoje na plaži tamo kako se kupaju. Pa rekli su, rekla vam je ona da će vas zvati na svadu. Pa vidjet ćemo. Ko je rekao da će da nas zove? Aleksandre, čini mi se vama rekao da će vas zvati. Ma, znate kako, svi oni to tako obećaju, zovemo vas, zovemo te, ne zovemo te. Ne znam o tim svadbama i šta sve, ma, uglavnom svi su me zvali, nigde još nisam išao. Da, vidjet ćemo. Evo ide sad ova Maturina svadba i Anitina to venčanje zapravo, pa vidjet ćemo. Što se kaže da probijemo led, pa polako. Da. Eto toliko. Hvala vam. Hvala vam što ste nam se javili. Želim ovim dvema sve najlepše u životu. I Žani, i Miljani, obe su super. I ovo vam je najlepša emisija. Jeste. Hvala mnogo. I vama, Darko, prijatno. Hvala, prijatno. I nećemo reći laku noć, već ću vam poželjeti ugodan početak dana. Devojke, polako, ali sigurno približavamo se kraju druženja. Miljana, kako ti je bilo? Kako su ti bili utisci? Negde, sad kad sumiramo čemu su sad razgovarali, shvatam da sam imao još stvarno mnogo toga da te pitam, ali nekako je vreme proletelo. I volio bih da se družimo i dalje. Ja isto, da, bilo nam je stvarno prijatno i nekako je stvarno vreme proletelo. Svidela su mi se uključenja, baš su onako ljudi i prijatni, ništa nije bilo nešto da neko sad bio nešto bezobrazan, lepo smo komunicirali sa gledaocima. I stvarno, eto, veliki pozdrav za njih i naravno, prijatno je sa tobom uvek razgovarati. Hvala, Miljana. I drago mi je da sam bila sa Žanom, to sam rekla i odmah i kad smo došle. Hvala. Tako da jeste ovo bila nekako, ova emisija je nekako baš onako protekla u nekom finom tonu. Da. Hvala ti, Miljana. Žana, kakvi su tvoje utisci? Pa, Darko, podrazumava se da je meni uvijek drago da sam... Ti tek sad krećeš u raskrinkavanje. Ti sad odmah zoveš Marka Markovića. Nazvali smo se dogovorili da čim se završi emisija, da ovaj jedan razgovor obavimo. Šalim se malo, naravno, spavamo omog, čućemo sutra. Bilo mi je drago, naravno, volim da sam tvoj gost, uvijek ću se odazvati ovome. Prijatna emisija, vrlo lepo uključenja.